Mat pozici, korner za Crvenu zvezdu. Podignuti iz Crvena Beli Šalovi, sada i te kako ima razloga za radost na toj tribini. Marković i lepo je primio loptu, onda i propasti ono što je sam sebi namestio. Minuta je trajao prekid posle dosuđenog jedanaestorca i vidite Marijana Markovića koji je okrenut leđima, koji nije smio da gleda ovo izlaženje, a sada kreće sukob redara i policije sa navijačima Crvene zvezde na severu. Da li su oni pokušali da uđu u teren štali? Dobro bi bilo kada bi redari uspeli da ih zaustave tu gde jesu, da se ovaj sukob ne proširi i da se utakmica ipak nastavi i naravno završi. Prišli su i neki igrači Crvene zvezde da pokušaju da urazume svoje pristalice, da im objasne da im je nešto ipak na tribinama, a ne na terenu. Velika radost je zavladala naravno na toj severnoj tribini.